čao ljudi s YouTube-a! I ovdje češne komšije, Matko. Danas imam jedan channel update sitan. Samo da vam kažem šta ćemo snimati za sljedećih par dana. Vidite ljudi, tu imamo neke elektroničke uređaje. Kao što vidite, ljudi, pišite u komentare šta želite vidjeti s njima. Snimat ćemo drop testove, mikrovalnu pećnicu, šta se dogodi kada bacujete metal u mikrovalnu pećnicu, sve i svašta vidjet ćete ljudi, bit će prezanimljivo. Ne znam šta dalje da kažem, uglavnom iza tu imamo te stvačice neke, ludilo će biti, video će biti prejak, lajkajte ovo, ako dođemo do ne znam, ako dođemo do 5 lajkova na ovom videu, snimamo prvi drop test sa televizijom, u biti počnemo sa tosterom, nebitno, ok, dobro, onda ako dođemo do 10 lajkova na tom videu idemo dalje. I tako ćemo ići dalje. I na kraju vas čeka mikrovalna pećnica, šta se dogodi kada bacite metal u nju, kada bacite lampu u nju, šta god hoćete vidjeti u njemu. To je to YouTube-ovci. Ljudi, taj video nemojte očekivati odmah. Taj video ćemo izbaciti za jedno mjesec dana, možda više. Ali uglavnom taj video će biti, bez brige. Bit će ekstra. Zanimljiv, bolje nego zadnji video i vjerojatno. Ali uglavnom to počnemo raditi tako neke male drop testove i te stvari. Nadam se da ćete biti zadovoljni s time.